tajni začin. Za ručkom sam pitao mamu, jer sam u pravoj dilemi. Ume li svaka mama tako ukusan ručak da spremi? I koji sastojak tajni krišom u njega doda? Kad spanać, kupus ili grašak, jedem ko čokoladu. I pitao sam, je li Popaj imao takvu mamu? Jer spanać jede slađe nego li neku salamu. Kao da čarobni štapić mama nad jelom drži, pa se u mom tanjiru ručak kratko zadrži. Uz osmeh mama je topli dilemu rešila moju, da svaka mama najbolje kuva za decu svoju. Sve ono što je zdravo u ručak uvek stavi i tajni sastojak doda štapićem čarobnim bajnim. Sa puno ljubavi kuva i nema tu mnogo tajni. Zato je mamino jelo da prste poližeš slatko i u tanjiru mom se zadrži vrlo kratko. Za ukusno jelo svako čarobni recept glasi, pri kuvanju dodati uvek taj začin važan jako.